svima, ja sam Dimitrije i evo snimam Minecraft. Nije baš preživljavanje, više su mini igre na serveru. Ja sam ovo već odavno igram. Ne odavno, igram već ovo 2 dana. I mi se svidjelo, rekla da ovo da snimam. I sad ću vam pokažem šta se radi, imam ovaj ekstra kramp. I evo sam ljude, evo, ja sam, vidite, evo ovdje, piše koji ste rank. Vidite, mi treba još jedno 100.000 da budem sljedeći rank. Vidite, imač kako miješam. Dobro, može. Sad ću dobijem ovog klika, hoću dijamant. I da, sad ne bi trebalo da se ništa čuje. Trebalo bi da je tiše malo. Ne ono, grmljavina, pa stalno ulaze. Ne, nemoj da umreš. Dobro. Da, znači vidite, kada počnete imate sve ovo. I samo warp. Aha, borim se s nekim. Evo, na početku imate samo ovaj warp. Ovdje prodajete kamen, cobblestone, kamen. Šta? Iron, ingot, ugalj, crnovo, panj, prerađeno drvo i iron ingot, ono je iron ore. Ovdje imam malo irona i toga, vidite warp P, warp C, već ima više. Warp D ima najviše i ponegdje ima dijamant. Ja sam jednom našao dijamant, ne znam da li me posrećilo, a što bi. I izvinite što se čutucam. Ja sam sve ovako rank kampovo, evo. Vidite, ovdje imamo i iron blokove koji su mnogo skupi. I sve se prodaje, znači 5.000. Ovog sam ubio 5 puta. Mislim nešto ruga ja sam dijamant. Gdje si ti realan, evo ti. Evo tako dajem nekim likovima, ne znam šta da radim. Evo sad ću vam pokažem zašto. Warp I. Bum. I da, desi se nekad lag na serveru, vidite, nemam sreću. I dobijem 2. 3. 4, ajde. I da, laguje malo server. Vidite, evo 5, a iskopao sam 2. A kada koristim ovaj, ja sam jednom dobio 8. Ovaj, sreća 3. I tu sam jednom dobio 8 dijamanata za jednu ovu rudu. Evo vidite, već 14. I tako skupite malo dijamanata. Pa i poslije prodajete. Tako zarađujete pare. I onda se rank upujete. Ja igram inače ovo s društvom, ali sad nikog nema. Baš sam potrefio vreme za snimanje. I eto, znači, ja ovo baš često igram. Evo sad sam dobio samo 1 dijamant. To nema veze. Inače, prije ovog ranka, vidite, ovo već košta 250.000 sljedeći, a ranije je bilo mnogo jeftinije. Moji drugi su rank B i C. Ajde. Evo sad će da neće. Jedno mi se desilo, izbacilo mi se servera, mnogo mi je lagovalo. I da, desi se nekad bug, iz peska dobijete glowstone dust. Šta je ovaj, sad ću ovaj da kopa ko lud. Da, vidite. Sad ću ja da vam pokažem kako se radi. Vuš. Daj. Inače, pišite u komentare ako igrate ovaj server i ako ste ikada imali bolji rank nego što ja sad imam, pišite da li ovo mi još traje. Da li kad iskoristite ovu sposobnost, video sam jedan lik na warp D, ako se ne varam, a ne varam se, je koristio ovu moć, trajalo mu evo sve ovako iskopu po jedan sloj, tamo gdje je samo iron i ovaj ugalj. Da, samo iron i ugalj, ali ne blokovi kao što je ovdje, nego ono, običan ruda uglja.
Tu je, on znači iskopa iron, dobije i rudu i ispečen iron. Ne znam šta se to desilo. I evo sad ovdje ja malo kopam. I posle tako prodajem ove dijamante. I zarađujem dosta para. Inače, ako želite da igrate ovaj server, ja ću snimiti nekoliko epizoda. Recite vam dam IP od servera, pa možete i vi da ga igrate. A da, ja sam onom liku dao malo dijamanta, šta ima veze, imam kako hoću. Tako, malo sad zlata da prodam. Zlato, već sam sad zaradio koliko, evo vidite. 6300, 6500, 1500, jer to nije bitno. Vidite, imam 150.000. Ovaj kramp ne koristim ga samo u ovakvom farfu, znači koristim Fishers 1. Sad idem malo da kampujem. Ja kad kažem da idem da kampujem, nisam koterio. Ja kad kažem idem da kampujem, mislim na ovaj ovdje portal. To je do PvP arene. Vidite kako ovdje ima se kopaju rude i tako to i tu prodajete. Čekaj se ne čuo. I na početku nemate ništa, imate samo drveni, a mi nismo znali za Warp A. Gledajte, ovo će dobro, neće. I ovdje smo prodavali, pa smo neko umre, pa mu mi maznemo stvari. Kao na primjer, evo sad ja ovom. Nije umro. Sad će nas vratiti, neće. I da, nekad mene lag spasi, znači ulaguje svima nama. I ja samo zbrišem i ne vrati nas. Šta je to, neko počeo brzo kopati, nije. Dobro, i evo ga, taj warp koji sam vam rekao. Vidite koliko ovdje ima stvari. Čekajte, mi je ovo drugi? Ne, nije. Ne znam da li da siđem dole mi enchant. Imam sharpness. I da, ovdje možete se udarati. Znači na ovom znaku možete. Ako vidim druga. Daj! Još nisam aktivirao sposobnost za mač. To kliknete desni klik i pišem u chatu You are ready for your sword ili posle moram da čekam. I da, pivani se nekad stvari ovdje. Gdje si? Gdje si? I dobro, tu prodajete. Bekoni su mnogo skupi, a sad ću vam pokažem ovdje što imate. Ovo po meni je mnogo rizično, ali dobro, ovdje zaradite 16.000 ako preživite. Pogledajte, vidite mu dvojicu tamo. Sad ću vidim mu dođe. Sad ga već udara. Ne znam da li da im siđem dole. Jao, Pepe, mogu da im siđem dole da ih poubijem. Eno, samo ja ne preživio. Ne, bežmo nazad. Neću, predomislio sam se. Zato što i on mene može da vidi. A ne samo... Jao, gledajte ovog ovdje. Dođi. Ček. Ajde. Ajde. Ne, to mu samo pokazujem da bi ga ovako jače udari. Ajde, idemo mi na drugi... Jo, što me vratilo. Idemo mi na drugi kraj, pa ćemo tamo da se ukampamo. Idemo skroz dole i onda samo se štekamo. I kopamo mnogo dijamanta. Samo vidim kako je ovaj lik. Mogu bi da mu skočim tu. Neću, ovaj će da... koliko dijamanata. Taj napadnik. Yes. Tuča, fight. A ja skočim ovom s leđa. To on pojeo goldenku. Jesi to pojeo goldenku? Inače... ne, vidio trojica. Ne na mene. Kibaj, što mi setka. Ajde, izbaci me. Yes! Haha. Ne. Krvarim. Inače, ovo je fora kako se sustavi. Ajde, prestani krvariš. Evo, vidite, pišu u chat. Super breaker, mogu vidim kibnem u roku 2 sekunde. Ali neću. Šta je ovo? Sad je kao javet. Ja nemam hrane. Ne znam da li... eno ga.
Ja cobblestone mogu da prodam. Da, mogu ga prodam. Neću, idem na warp. Samo se pomerim, da me ovi ne mlatne. Evo vidite. Warp. Na G valjda. Da, pogodio sam. Ja sam da enchantujem oklope. Da uzem malo hrane. Inače, ja sam enchantovao mač i za 30. nivo. To imate na warp H. Da, na H. Tu možete da enchantujete za 30. nivo, ali tu ima PvP-a. Znači imate 3 enchanting table-a i morate paziti. Ja sam tako jednog lika... Ajde, šta je? Može. Dobro je Feather Falling ako imate, zato što ja baš često skačem. Šta je ovo? Fire Protection, super. Idem sada na warp koji sam ja i da malo iskopam dijamante da dobijem XP. Znači vidite, ovo se sada obnovilo. I sada možemo ponovno kopamo. Sada ovdje iskopam se u roku od sekund. Vidite. Evo, ovo će se... Vum. To što se čuje, to su moji leveli. Ne leveli. Ovo se desi. Kao ovaj blok sad ovdje i dalje postoji. Ja, ne! Su pokupili dijamanti? Jesu. Ne, nisu. Haha. Diamond. I ovdje zaista ima mnogo. Ja se sjećam da ne stignem da ih sve pokupim dok se ovo ne obnovi. Kad sam jedno bio sam. Znači, ima jedan warp party gdje jednom sam me posrećilo i došao i vidim ono sve blokovi dijamanata i emeralda. Tako sam se rank upao jedno 3-4 levela i skupio neke cool stvarčice. Ajde. Samo me nervira... Dobre. Samo me nervira ovaj warp što ima pesak. Ima jedan sa glinu, ali sad neću biti na njega. Pesak je skuplji. I da, kad iskopate pesak, desi se dobijete glowstone dust. To vam je ono... glowstone bloka, samo prašina. Daj, pokri. Kibaj! Dobro, još jedan blok uglja. Vidite kako već imam diamant. Znači, vi ako želite da igrate sa mnom, samo pišete komentare i možemo da igramo zajedno. Ajde. Da igramo zajedno, a ne ono čisto dođete na server i ja vas se ubijem. 4. Dobro, ajmo opet 2. Gledaj to. I sada ko? 1. Sad ću tu samo malo za ender chest. Evo ove. Ovo ću stavim u ender chest. Mnogo volim dijamante, moram sad ih iskopati. I da, epizodi dalje treba po 15 minuta. Mada trajat će više, pošto sada izbacujem jednu po danu, tako će epizoda traje jedno pol sata. Sada ne bi trebalo niko da nam ulazi, da meni ulazi na snimanje. Tako da bit će tiše. Da je dobro prodam. Kako mi fali. Ajde ovako čisto. I 6. I da, ako već igrate sa mnom, dajte meni ja prodajem dijamanti. Zato što ja u ovom warpu imam za 1578 da prodam. A vi u warp PvP prodate ovo za 500. A ovdje za 2000, a ja ovo prodam za 6000. Znači ja ću vam dati duplo više para, čak i više. Za ovo bi vam ja dao jedno 5000 i meni ostane 1000. Jer opet to su vaši dijamanti. Dobro, sad ću malo uglja da prodam. Vidite ovo, taman imam. Taman. Sad ću ovako. I uglj je baš skup. Znači, od mojih druga kad igram s njima često kupujem ugalj. Zato što, otkud znam, skup je. Daj, ne okoj. Ja, dobio sam 2 golda. Da, to si meni se to nekad desi, dobijem 2 golda i iskopam samo 1. I savjetujem vam da ne koristite warp pećnicu, ili kako već, furnace. Zato što ljudi mogu da vam ukradu. Meni su ukrali tako 3 steka golda. I stek gold blokova. Blast protection, aim protection. Pišite komentari šta je jače. Warp
koji beše ono... Ne, čak ide da ja skupim još koji level, pa... Eno vidite sad dole u komentarima sve varpove. Ja nisam znao da ovdje ima ovoliko. Ću jednom da kopam i pesak. Će postanem bogat. I da, ja neću stalno snimam. Malo ću snimam, malo ću da igram. Uglavnom gledat ću snimam epizodu kad igram s drugovima. Vidite kako si ja moj drug Boki, već sam snimam. Da, onaj server. Gdje smo... Daj, nek radi dijamante. Šta je, viš da ih dobijem po 5, pa uzimam ću. Vidio sam da... taj svijet koji smo krenuli da igramo u survival pa na ono ostrovo došli, Srđan je poludeo i krenuo da nas ubije. Uključio je čitove koje on ima, mislim instalirao ih je i izašao sa servera i prije nego što se loginulo, ono sudara se rukom. Pa nismo mi glupi, mi pojedemo zlatnu jabuku i blejimo. A moj drug Boki, on je imao cheat, sad ne volim što govorim, ali dobro, imao je cheat da vidi nevidljive ljude. I video je admina koji je bio pored nas, on ga i pozvao. I admin je provalio Srđana, vidio ga kako nas udara. A mi samo blejimo, ništa, mlati nas, mi jedemo zlatne jabuke. I tako. Što da mu radim, sam je kriv. I sad je izbačen sa servera, ne znam na koliko. Na jedno 5-6 dana, manje više. Jo, ne, ja sam ovo aktivirao. Nisam siguran zašto, ali mislim da nisam aktivirao. Mislim da je samo počeo. Samo od sebe... koliko divanaka. Ajde, pokupi. Čovječe. Gledaj to. 33. Bum. Štak. Evo ga, Lucan Dust. Hoće pukne? Hoće. Ne gledamo hoće li da pukne. Da, epizode će sad duže traju, pošto izbacujem jednu dnevno. Daj mi ovaj. I tako. Imat će, bit će... Daj, nemoj padaš. I sad ću ovako stalno, Warp i... Vidite ugljika od... Nema bolji ekran. Dok neću ništa ne uzijem. Inače ja volim da neko iskopa nešto. To samo na Warp PvP inače. Neko iskopa ono tipa... Bekon i ja mu samo pretrčim i uzmem ga. To baš volim kad neko uradi. Ali dobro, on se posle nervira, ja se radujem, imam bekon. I da, bekon je skup 1000-arka. Ali ja ih prodajem mojim drugovima. Dao im bekon za, ne znam, dijamantske blokove, da ako umrem. Ranije to još, kad nisam imao ovaj var. Da, kao sam im dao ono bekon za dijamante, da ako umrem da imam ponovo dijamante. Sad će mi padne pesak na glavu da hoće. I samo što bi trebalo da obratite pažnju je na Warp PvP arena ili na Warp PvP. Ako se to resetuje dok ste vi skroz dole i ako držite shift da vas ne bi vidjeli, što ja često radim, to ću vjerojatno radim sad u ovoj epizodi. Znači, samo pazite da ako se obnovi arena, da ne umrete. Znači, samo kopate i nemate problema. Ispred sebe pa se samo pomerite i pobegnete. Tako je jedan... koliko dijamanata, ja ih nisam vidio. Dobro, malo sad kopam dijamanta, ovo je dosadni deo. I da, to je to. Daj bre, glupi pesak. Nije glup je sad da je skup, ali dosadno. Ne da koliko hoćeš. Ovo je ugalj, ovo je crno vun. Da, crno vun to ograničava arenu, to ne možete kopati. Dobro, imam dosadno. Bum, bum, bum. Bum, bum. Up. Gledaj to. I ako preskočim dijamante, znajte da to ništa nije strašno, zato što
pa ćemo vidjeti koliko ih imam. E da, ovo je fora. To. Ovo. Ne mogu. Mislio sam da mogu sad i krampa da uzmem sve. I da, mi to se čuji tako preskačem. Da preskačem neke rude, tipa bekon i tako to. To meni ne treba, vidite imam 190.000. Ako želite mogu da vam prodam ne... A dajte, gledajte sad će dođe neki item gore. Ajde, dođi. Dobro, kupiti te dijamante, ja to. Bum. Na kraju uzimo. Dobro, ja sad ću otvoriti. Daj, aktiviraj. Ajmo, kopaj. Ajde. Gdje su? Daj mi dijamante. Inače, ovo ću od sada koristim na Warp D. Warp, Inače, ovo možete da kupujete ove rankove. Evo ih, dođi. 7 do 13, dobro. Možete da kupujete do Z i posle Z ide free rank. To je posljednji rank. Neka budem imao free, imao sve ih ubijam. Ne znam zaista šta je na free. Ako znate, recite mi, samo sekund. Tako. Ako znate šta je na free, odmah mi recite. Da znam šta da očekujem, a ne ono, ja vidi dijamant i tako to. Ajde, još ove blokove i to to. Da, ja mogu da pokupim. A sad mi je malo ulagovalo. A sad ću ovo da prodam, sad ću vidjeti koliko ću dim pare. Uiii, diamanti. Hvala. Bum, koliko parice. Sad ćete mi dobiti parice. I idemo vidjeti. Imam vidio. Ne, imam sa strane. 102.000, uš. I da, ako već morate koristiti pećnice, savjetujem da koristite što dalje, zato što tamo ljudi skoro i nema, tu retko hoće da vam ukrade nešto. Čuvat ću malo glostonu, inače sam upotala. Koliko tu pare? 240... Jao, koliko mi malo fali. Znate šta ću uraditi? Idem da inčutim šlem za 30 level. Warp H, evo vidite, PvP zona. Uš, run! Daj mi nešto dobro, Protection 3 za 30 levela, da je to realno. Ljudi, ako su nekad dobili ovako jedan enchant za 30 levela, pišite. Daj, uzret ću prema diamante. Dobro, ovo stimo ender chest. Samo Protection 3. Pući će mi brzo. Da, šta je ovo? Inače, šta se sad teo da uradi? Ništa nisam teo. Da, mogu bi ovo da uradim. Ne, neću. Išao sam da napravim još jedan mač. Sharpness 1. Reenchantujem pećnice, to mi ima nakovanj. Idem malo na Warp PvP. Sad da iskopim. Ovo vidite, ovo se taman resetovalo. Da je neku dobi. Dođi. Šta je to? Koliko jaki mačevi. Čovječ. Daj. Cobblestone. Dobro je. Evo ovdje ovako. Ne želim da bacim chestplate. Tu ovdje bacite što vam ne treba. Evo ću prodati. Što vam ne treba. Odakle im ovo? Tu se jedino pitam, čekaj da li imam cobblestone. Imam, jok nemam. Dobro, ovo ću dostavim. Warp D. Tu ima sve da se prodaje što meni treba. Dum. Aha, evo. Prvi je warp koji ima ovo.
Ozbiljno. Sad je nastao. Prvi varp koji sam našao da ima to. I 200. To je to. Onda čest. Prvi varp mislim ovaj koji se kupuje. Varp D. Nije moguće da sam našao kamen. Je, našao sam kamen. Cool. Varp F. E, F. Aha, varp E. Šta ovo ima? Što može mene? Varp F. Ima i iron blokove. Sam pravo. Iron, tako to. I da, imate haste. I to. Žk. Ne znam odakle, ali dobro. Mi tu imate još nešto prodajete. Jode efficiency 1, idemo na varp PvP. Ja neću da vam pokazujem sve varpove, to može moj drug koji će uzeti s njim. Vidite koliko ih. Neko odlepio. Ajde umri, molim te umri. Please die. Please. A ne. Ako umrem, ljudi, ako umrem. Kipno sam. Boli mi ovo. Još sam mi pokupio. Da li da idem dole? Da. Ovo mi zaista ne treba. Recimo da pečem, ne može ni da se postavi. Da, bye. Ići. Idi. Da. Šta je to puci ove sekire? Vratne sekire. Ljudi, da mogu? Jao, fali mi još 7000. Neće, ima ovo da prodam. Varp i... Ima li iron ore? Ne, iron block. Imam li ga? Nemam ga. Ajmo. Sad ću vas rank upujem. Sad će da vidite kako to ide, kako moći. Haha. Pa nađi nekome sa srećom. Bum. Varp J. Moguće prvi put i pogrešim. Šta je ovo sve roze? Dobro. Prema ovome vidim da je glupo. Zašto je ovako glupo? Dobro, piše. Zašto je ovako glupo? Ako su ovo dijamanti, glupo je dalje. Gledaj to. Ovo. Šta je ovo? Unbreak. Dobro, skuplji. Dobro, skuplji. Znači to. Što? 64. Rank upova sam se... 325.000 za sljedeći rank. Kad ću to da skupim? Inače, ja sam skupio za samo sat. Dobro, kad će... Ne mogu skočiti da gubim. Ne znam kako koristim ovaj varp. Baš je glup. Da, koristit ću zbog ovoga. Sad idem da ubijem nekog lika i to će biti. Sada enchantujem jedan mač. To će vidjeti na kojem varpu. To ovako. Da, nemoj da mi laguješ. Što sam te oduzeti još hrana? Ajde, ću sada budeš. Hoće. To je varp G, ako se ne vidi. Da, jes, pogodio sam. Vidjet mi sad može za 7 level. Mora da može. Ajde, daj mi za 7. Ne. Ne može za 3. 6, hoću 7. Sat vremena kasnije. A ne, bio je 7. level. Znači više pazim. 6. 3. 6. 4.
6, 5, 7, 8 enchantova za prvi dan. Dobro, imam 2 sa 16, to sam mogu i da kupim inače. Prošli level warp, PvP. Ne znam da li to koristimo, pazite kako moći. Ne koristit ću koji djavo. Ščače mi. Znate, pogledajte vi koliko je dokopati. A ne dam ti da kopaš to. Ne! Nemoj da me juriš. Jes, pao si! A, glupan. Sam u pobegu. Pazite, imam sliku od bodila 14. Enderpearl. Inače imao sam i ja jednu. Iskoristio sam je da kibrim. Hej. Dok teleportao sam se gori pao i rig. Uš. Ubio je skvidica, će ide dole potom. Šta je, nemaš vazduha? Pa to se radi ovako. Pepe. Sam king. Neko je kralj. Gledaj to. I na kraju budimo dijamante. Ali me ovaj opalio. Nemoj da umreš. Ljudi. Inače jednom sam ovako preživao sa jednim srcem. Aha, tu ima to. Mrzim tu eksploziju. I uskoro ćemo završiti ovu epizodu, trajat će malo duže. Uš! Drva. Da li mi treba? Sve ću vam kažem. Ne. Tu ima 2 steka. I kusuč. Da neko dobije drva pa da napravi nešto moći. Ne. Koliko može nešto bude moći od drveta? Pa može. Kamen. Ili idete na warp koji možete. Kopate. Pik. To trebamo drugo. Ako rikne. Daj mi pik. Kamen. Ma bre. Što se glupiram. Kopaju sa tim. Ovo bi mogo dobijem. Da. Ovo bit će golej. Vidi ovo. Aha, sad beži. Što ne volim taj efekat sekire kada eksplodira neko. Pop. Uvijek mi pokupi dijamante. Ne, gdje si? Ne, ti si mi pokupi dijamante. Ne, nije. Dakle mi takvi mačevi. A, to je ovaj. Ovaj me ubio jedno 20 puta. Vidite kako bradu ima. Čudno. Inače, vi se pitate pa kako sam zaradio pare kad su oni tako jaki. To je baš prosto. Da sam da kupim nešto je vjerojatno dobra fakulta. Da kupim gold? Ma ne. Lol. Dobra žiz. Čekajte, ovo ću da prodam. Ma neću. Kad će mi 30 stona. To jest kamena. I neko bijan od solida. Gdje uii. Bio sam ovog. To je to. Pik trebamo drugo. Izvijete zbog ovih eksplozija. Ali to je do warpa. Nije do warpa, nego do servera. Kibaj! 3 srca. Da me sad neko mlatnuo. Upim broj ovdje. Ili ono i tamo. Šta? What? Ljudi. Ili je cheater, ili ima nešto žešće. Ili ovi ubio lika iz jednog udarca sa sekerom. Šekerčetam. Što je to od napitaka, čovječe? Bomba napitaka. Gledajte.
Ajde, iskopite dijamante za mene. Hvala. Bržukna. Če mi daš dijamante. Ne treba mi. Nije ovo. Evo nek neko pogleda. A ne, ovo sam mogu ostaviti kod sebe kući. Šta obaći, ništa. Sad će vas gađem jajima sa mečem. Nije si izgleda. Vam ništa ne treba. Dođo, sačuvati. Toliki krater. Ajde, daj mi nešto dobro. Jesi pokupio nešto? Jao, što ga spasio lag. Koliko mogu, 100 sekundi. Ne diraj me, prijatelja. Ali inače mi nije prijatelj. Jest, aj bez šlem. Protection 3. Sad će mi pukne. Samo što mi nije pukao. Ne. Aha. Ljudi, sve ih je više svojim glupim sekirama. Vidi to. Sam živ, jesam. Krvarim. Dude, hemorrhage. Sala jeste, nisam vidio u chatu. Inače, kit, starter. Znači ja uzimam samo zbog hrane. Jer mi je potrebno. Ja, evo ga opet ovaj Kakashi. Znači vidio sam jedno 10 puta taj skin. Na svakom serveru. Kakashi, čekaj, hoću da te ubijem. Gdje si? Gdje si Kakashi? Jo, gledaj to veliko je. Ti bio se tučeš, a? Ajde bre, umri. Što ga ovaj razneo. Od sad ću ja da koristim sekire. Sa strane bi trebao ovako. Ajde, skoči po taj dimant. Znači, ne znate kako je bilo moćno kada mi je trebao dijamant. Pa gledamo sve da uradimo po dijamantski blok. Kamen način. Dobra žica. Znači ja ako riknem... A nećeš mi ga uzeti. Dobra žica. Volim kad se fajte ovako moćni likovi. Bivši nisu pravili ovakve kraterčine. Se dole fajtaju. Lag. Ne kibaj. Da li je to enchantovan mač? Ne. Eto prostog odgovora. Nije. Ne vjerujem samo kad jure ovako likove sa mojim oklopima zato što ono kod gore. Tam komunika što se razmenjuju. Zašto praviš kill? Samo trošiš pare. Jo, ovo je Kakashi! Je li to Kakashi? Jeste. Hoću ga gubim. Nemoj džuntu na oklope. Ja imam. Doći Kakashi, tebe ću dobiti. Bude li mi neko pipno Kakashi? Završit će isto ko ti. I šta će mi imati? Hoću dobijem Kakashi. Gdje Kakashi? Za 4 sekunde ću roknuti Kakashija svojim. Ja roknu Kakashi, ne znam da li trčim po njega. Hoću. Ja, Kakashi. Dobro, dođu. Gdje on? Gdje? Aha, on juri slabiji od sebe. Dođi na mene. Vidi tamo. Daj mi često. Ali ti ga nećeš dobiti. Koliko ću ja sad da zaradim na ovome. Znači ovaj epizod će trajati sat vremena. Ne. Vidite Kakashi nešto ostavlja, nekog je ubio, nekog je slabijeg od sebe. Očigledno. Ne, daj mi. Tu ću sve da stavim ult. Sve sam dimam.
Zlatan lik. Obožavam ih da ubijem, zato što jednostavno slabi su im oklopi. Ili jednostavno ovakve koji nemaju potpuno armor. Ili ovakve. Ovakve mrziju da ubijem. Nije da je mrzim, ali glupo mi je. Daj umre. Još će da umre. Ne, ima fire respect, to sam zaboravio. Nego mač je moćan. Sada... Daj tog lika. On ima sekiru, misli je moćan. Tada skočim i kucam spawn. Ne, ovog ću dobijem. Ovog ima dobijem. Ovo dvojica su mrtvi. Ma neće mi pobjeći. The Creeper. Dole je fight veka. Ne znam da li skočim. Ne, ubit ću ovoga. Neću skačem, neću rizikujem. Daj. Ajde, ubite ga. Moram paziti da neko ne izađe. Bi to uradio? Gotovo dugicu. Daj. Vidi, ja sam pokupio. Šta je, njemu sve enchant. Inače, ja ću jednom da enchantujem svaki oklop za 30. level. Stavim da je perla. Zanimljivo. A pogledajte vi koliko dijamantskih likova. Ali jedan će od njih da umre, naprimjer ja. Ako umrem. Ako umrem. Nemoj me... Sam reknuo. Inače nisam praktično ništa izgubio. Ali smori vas kad umrete. Verujte. Gdje sam imao ja pik? Nam se nisam. Morat ću gledam video da li sam imao pik. To. Samo 3 dijamanta mi je ostalo. Bežim ja da ih kopam. Da iskopam koji diamond warp. Da vidim na warp. Vidim da li ima sad koji diamond. Dođi. Koliko? 2. Vrti. 2. Vrti. Oni preskačem, mrzim je posla kopam pesak. Dođi. Da, jest. Sad iskopam ovo. Rekao sam nešto me mrzim, no zaboravite. Hoću diamond. Izgubio sam i sada, riknuo sam. Sam si izvukao. Ono diamanda. Dobro, to će bude dobro. Vidite kako stvari je. Rekao sam da je glup var, no odličan je. Pazite koliko dijamanata, samo u gornjem redu. Čovječe, ima ga na tome. Koliko sam sad dobio? 6, 7, 24 i 5 dijamanta. 2 golda. I savjetujem vam, pošto gubite po jednu paru kada se ubiju, to je smiješno, ali opet gubite kada se ubiju, savjetujem vam da jednostavno da prvi rank, dok ne skupite sigurno kad sve prodate da imate 15.000, toliko košta prvi rank, nemojte se rank upati. Ili to je levelu, otkud znam, kako hoćete. Sad ovo skupim za ender chest. Šta je ovo? 500 levela od kopanja, pišu u chatu. Znači koliko sam ih iskopao, sad sam 500 nivo ukop. Šta je pokupio? Seljak. Skočio sam se ovog jednog dijela. Dobro, imam i dovoljno. Sada prodam gold. 2 šteka. Ili šteka, kako neki kažu. Ovaj pik ću kasnije da popravljam, sad neću, sad me mrzi. Sharpness 1. Znate šta? Iako imam Sharpness 1, ovo sad enchantu. Warp.
G ili H. Ja, da, ili je mač, nemam. Jednom sam zaista otišao ovako samo sa štapom i diamondima. I to ne tamo lik kako me posmatra. Hoće li neko da mi skoči? Aha, on je se pomera, znači ovaj play. Mislio sam da je ovako. Dajte! Za ovaj enchant dobijem knopik 1. I sad kad bi želeo da ga ubijem, šta bi uradio? Ništa. Ovdje ima dijamant. Da, ovdje bi praktično trebalo da bude dijamant. Jeste, ovdje sam ih kopao. I to baš dosta. Dugo. I naporno. Dakle ti to. Vidite ovdje. A ne, je li moguće? Vidite, ne podržava moje parkour sposobnosti. I dobro je kad imate knockback, sve ću vam pokažem zašto. Opet protiv ovih likova koji imaju sekire, damage 1000. Ne pomaže toliko, kakaže. Neću skačem zbog cobblestona, idem vamo. Jeste, sad ću još da umrem s ovim trampom. Ne. Efficiency 4. Sad ću da im kibnem. Neće moći da me uhvate. Sad ću vam pokažem zašto kibnem. Pa ovdje nema likova. Haha. Mogu opušti. Ja, lik je umra. Lik je riknuo s ovim stvarima. Tu su dva. Izvinite, nisam teo. Možda i jesam, ali to. A gdje su sad? Nema ih. Cool. Neću skačem da bi ubio pigment, hej. Daj, skini ovo. Neću vidjeti sa vatrom posle. I vidite ovo, držite shift. Stignete do dole. I sad opušteno. Možda moji drugovi imaju X-ray pa video koji im je neko tu ispred. Uš! Ja samo sad puštam shift. Ljudi, najduže do sada. Nikad nisam ovako dugo uspio ovo da radim. I da, ako neko sad uskoči, on će da izgubi health. I ja ću onda laganica da ga ubijem. Dobro, sad da kopam. Vidite, kao ovaj ovdje noob. Jesi skočio? Gdje si skočio? Si tu skočio? Nije tu skočio. Ti si tu skočio. Jao, ne. Da li je moguće? Da li je moguće da ću da umrem i od ovog lika? Da li je... Makar si i ti umr. Barem se nadam. Gledaj to. Ja, što mi ne ide. Dobro, ljudi, bilo to za epizodu. Vidimo se. Ćao.